Mihajlo, uvek je dobro posle pobede. Dakle, ovaj meč prošle subote nam je dao energiju. Dolazi sad utakmica protiv Beka. Beko je nekada bio Beko, međutim, sada je tu gde je. I pretpostavljam da ima energije, ima snage, ima volje, ima optimizma, ima želje da u nedelju uveče ih iznenadimo tamo. Naravno, mi smo kod kuće uspeli da pobedimo neugodnog ekipu Kuka Niša koja igra tipičnu košarku i videli ste i sami da je jako teško bilo, jako utakmica je bila usporenog ritma, što i nama je bio i cilj, jednostavno da ne trčimo toliko sa njima, nego da jednostavno kontrolišemo meč, u tome smo i uspeli. Dobro, mislim da ova nedelja je bila jako turbulentna, pre svega mislim na povrede igrača, na utakmici protiv Kuka Niša povredio se Rašić, evo tek danas radi prvi trening, ima blagu distorziju skočnog zloba, onda imamo Nenadića koji posle utakmice, ne samo tad, nego i pre toga, se žalio na bolu u stopalu, radi se o naprsnuću kosti u stopala, tako da radi terapije, neće moći da radi, da igra na dva, da radi, da trenira punim intenzitetom, tako da to je jedan problem. Pendić u ponedeljak imao temperaturu, tako da je stvarno jedna turbulentna nedelja, ali nadam se i Skansi, ali Skansi neće moći da trenira tri dana, znači nije trenirao juče, danas i sutra neće trenirati zbog posla. Tako da je jednostavno to je problem koji je u principu normalna stvar u košarci. Nama preostaje da se pripremimo dobro za tu ekipu Beka koja ni malo nije naivna, pre svega za njih nastupa Kosanović, Pirećanac koji je prošle godine igrao za nas, Predrag Kosanović, igraće za njih. Jako ima manju minutažu nego prošle godine, igra svega 10 do 12 minuta. Zatim tu je Kojić, imaju tu par igrača na poziciji 2-3, ali mislim da je nama prvenstveni cilj da se mi što pre oporavimo i pripremimo za taj meč. Da, tokom ove nedelje to je pitanje koje ne bi trebalo postavljati, ali evo i trener u malom fudbalu se žali, malo termina, velika gužva ovde u hali. Jeste, mislim, evo sad propisana je sala, kao što vidite, znamo je trening sati 20 minuta. Trening počinje, hala se briše. Tako je, znači, bukvalno su ti termini u minut, to je već nemoguće, morali smo malo da promenimo i trening i sadržaj treninga smo malo izmenili da možemo jednostavno da imamo više kvalitetnog rada, intenzivnog rada, tako da je to normalna stvar, moramo se privikavamo na novonastavu situaciju. Ima nade u Beogradu, da li nam oni onako generalno kao ekipa odgovaraju sa obzirom na naše konkretne vrednosti? Pa odgovaraju... Obično to postoji u košarci. Tako ima, znate kako, oni imaju stvarno, gotovo na svim pozicijama, imaju po dva igrača, radi se o ekipi koja je druge godine za redom zajedno, igrali su kroz tu Beogradsku srpsku ligu, pa kroz prvu ligu, kao što ste videli, Dunav je ekipa koja je ušla iz te Beogradske lige. Mislim da oni stvarno, ne Beograd, oni su iz Vojvodinaca, ali opet Gornjica, centralni i taj severni deo stvarno imaju dobru košarku, ta Srbije, ta prva srpska liga, samo se igra dobra košarka, tako u tome svedoči ekipe koje ulaze iz te srpske u B ligu, posebno je određen kvalitet, dugo su zajedno i smatram da u ovoj ligi je jako bitno da se dovoljno sa igrače dobro poznaju. Dok kod nas još se, još na toj fazi upoznavanja, ako to zvuči, čudno da već smo zajedno 2-3 meseca, ali vidite, ove nedelje smo uspeli da dovedemo Lukovića, igrača koji je igrao za ekipu KK Niša poslednju utakmicu. Zahvalili smo se Petroviću, radi su jednom odličnom momku, jednostavno nismo uspeli da nađemo, da ga uklopimo u ovu celu priču. Želimo ovom prilikom puno uspeha u narednoj, u daljoj karijeri.